kao lead, kao neko ko upravlja timom na neki način, najgore što želite jeste da se svi slažu sa vama. To je najopasnije. Zato što ako vi imate neku ideju, vi je nešto predložite i svi se slože, vi onda morate budete u pravu. I onda je nenormalan pritisak. Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu Netokracije Office Talks. Moje ime je Marko i danas ću biti vaš domaćin. A sa nama su moja koleginica Milena i Miroslav Grbić koji dolazi iz Microsoft Development Centra. Miroslav, dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Hajde, znači danas u ovoj epizodi ćemo pričati i predstaviti dalje neki karijerni put jednog programera, šta čini dobrog programera, šta čini tim, njegova uloga u timu, neki napredak njegov karijerni kao što smo pričali. Pa hajde, ne možeš da početak se predstavi ili možeš kažeš šta trenutno radiš u Microsoftu, u kom si timu i nekada se vratimo za početak nekih 10 godina ovaj napred koliko si već u industriju IT-u. Kako je zato tvoj početak? Pa ja sam još na fakultetu. Počeo da se bavim nekim startupima, radio neke svoje stvari i onda sam nekoliko godina kasnije kad je taj startup onako spektakularno failovao, onda sam se aplicirao za Microsoft i tu sam počeo da radim neke 2011. početkom ili možda malo ranije, ne sjećam se. I evo sad sam tu već 10 godina. Ja sam prošao najrazličitije uloge u timu, od inženjera pa data scientist pa ponovo inženjer pa data science lead, pa onda engineering manager i sada sam M2 manager, znači rukovodim sa tri tima inženjera i to, znači sada imam jedan apsolutno mnogo veći dijapazon stvari koje moram da se bavim. A ono što je meni bilo zanimljivo kad sam čitala tvoju biografiju, to je da si u Microsoftu 12 godina, je li tako? Da, 10, 11, 12, pretenduju sad na 12. Miroslave, kad većina tvojih kolega menja poslove, kako pokazuju neke istraživanja na 2-3 godine, ti biraš ono potpuno drugačiji put, a to je put razvoja u jednoj kompaniji. Šta taj put može da donese generalno jednom inženjeru iz tvog iskustva, naravno? Pa, mislim da je to specifična situacija, Microsoft je ogromna kompanija, ali mislim da je bitno da shvatimo koliko zapravo velika. Vi šta god radili u Microsoftu, ako posle 2-3 godine želite raditi nešto drugo, postoji verovatno brojni timovi koji se time već bave. I ako se vaše interesovanje promeni, vi možete promeniti ono na čemu radite i da usput imate okruženje sa eksperata koji to rade već 20-30 godina i možete od njih učiti. Tako da, mislim, kad pogledate, Microsoft se bavi od razvoja nekih alata, do razvoja cloud tehnologija, do razvoja Office paketa, pa onda, ne znam, veštačke inteligencije, research, hardvera, kvantni kompjuter, što god vam padne na pamet, Microsoft ima tim koji se time bavi. Tako da vi možete nekoliko karijera provedete u Microsoftu i da svaki 3 godine radite kompletno drugu stvar i da vam ono bude zanimljivo i da vaše interesovanje bude u Microsoftu. Ali mislim, kako kome šta odgovara, mislim, ne sad ja preporučujem nekom da provede ceo radni vek u jednoj kompaniji, tamo posle. Mislim da je zdravo menjati, ali za sada ja sam svaki 3 godine dobio šansu da radim nešto kompletno drugačije i ono, ja optimizujem za moje učenje, dok se godi moje učenje. A za koliko se dobija zlatni sat, je li to kod vas u kompaniji ima ili još nemate te benefite? Ili imamo zlatni sat? Eto, nemamo. E, hajde da nam objasniš, ti si principal engineering manager, mi izgleda je to, mi nismo čak ni znali što znači principal, je principal jer izgleda da ide od različite, od firme do firme, ti sam objasnio u mailu, koja je tačna uloga, šta ti tačno danas, koja je danas nova titula, radiš u OMG timu, ako sam dobro rekao, to je Office Media Group, a nije Oh My God team, čisto za ove koje prvi put slušaju. Hajde, predstavi nam tu poziciju, generalno tim, čime se bavi, šta pokrivate, koje tehnologije radite, neke osnovne stvari. Pa da, ovako redom, prvo si mi pitao šta znači principal engineering manager. Taj, mislim, sam naziv znači dve stvari. Principal znači seniority, koliko dugo radim u kompaniji i koja je širina mojih zaduženja, a engineering manager znači vrsta posla kojom se bavim. Znači ja konkretno vodim timove, a principal znači jednostavno da sam proveo, ne znam, 10-15 godina u kompaniji i dostigao neki visok nivo zaduženja, na taj neki način. A sam moj tim, mi smo tim koji se bavi razvojem, kako bih rekao, novih eksperijensa na postojećim nekim tehnologijama i postojećim servisima s pomoći veštačke inteligencije. Sad šta to, da pojednostavim.
Microsoft Stream je video platforma naša koju koriste kompanije za svoje neke unutrašnje potrebe. Znači, vi kada imate video materijale, vi ih hostujete na toj platformi, onda možete koristiti unutar kompanije. Moj tim je zadužen da osmisli i poboljša način na koji vi koristite video danas. Ako razmislite kako se danas koristi video, koristi se slično kao ono, u bioskopu u Prvom svjetskom ratu. Znači, sad kliknete play, video ide redom. Uh-huh. Ali video je najmoćniji medijum koji imamo. Nemamo ništa bolje od videa, a najmanje ga koristimo, najmanje je fleksibilan trenutno. Ako ga poredite sa tekstualnim dokumentom, PowerPointom ili bilo čim, sve drugo je lakše editovati i konzumirati. Ima taj nelinearni moment kako vi čitate dokument. Pa čak i knjigu, mislim, ja mogu da preskačem. A imam, ne znam, sadržaj. Video već se ljudi snalaze pa stavljaju sadržaj u opis i tako dalje. Uh-huh. Znači, moj tim želi da osmisli šta znači razbiti taj linearni experience na video. Kako vi možete video da koristite bukvalno u 21. veku. Sad je tu od... Zamislite da imate video i zamislite da vam sistem pomogne da razumete šta je taj video bez da ga odadate, koji su dijelovi videa, koji deo videa je bitan za vas, onda recimo da ga editujete pametno, da obrišite deo, da sve to lepo se uklopi, da to sve bude jednostavno i da ne morate da imate doktorsku disertaciju iz editinga da bi vi mogli da koristite video u biznis svrhe. E, time se bavi moj tim. Zvuči super zanimljivo. Da, mislim, jeste zanimljivo. Ovaj, generalno nisam puno znao i drago mi je što si tu da popričam o tome. Kada kažemo da nastavimo još priču o tom timu, koliko izgleda, koliko vas generalno ima, koliko generalno ima ljudi danas u Microsoftu, još neke te osnovne stvari da pređemo čisto, da pokriješ. Znači, gledamo Microsoft u Srbiji. Da. Microsoft u Srbiji raste od kad sam ja došao pre 12 godina. Da. Microsoft non stop raste i danas nas je preko 300, možda da se valjda čak približamo i 400, Irina će me ispraviti. Moj tim, ja sam se šalio, mi smo počeli moj tim pre 5 godina ili nešto manje. A kad izvini Miroslav, molite, kad kažeš moj tim, to znači da si ti na čelu svog tima? Da, da, ja imam ulogu to engineering managera, leada tima. Taj tim smo počeli pre 5 godina i bilo nas je trojica, nas trojica smo osnovali. Znali ste se tim po imenu, znaš kada. Ne, znali smo se mi, znali smo se. Nije slučajna trojica, nego kada se formira tim, mi razmišljamo šta je misija koju će taj tim morati da obavlja, šta je posao i onda formiramo tu prvu grupu vrlo, vrlo pažljivo. Znači, biramo ljude koji će moći da oko sebe naprave kasnije ceo tim. I tada sam pričao u šali, pošto smo sa tri popjeli se na 6 ljudi. I tad svi su znate isto, 6 je dalje mali broj. 6 je isto malo, ali tada sam se ja šalio i rekao sam na godišnjem našem nekom sastanku, rekao sam, naš je plan da dupliramo tim svake godine i bit će nas za 10 godina milion. I evo do dana današnjeg, 5 godina kasnije. Nego mi 5 godina dupiramo tim svake godine, sada će nas bude 30 i nešto. 35, tako da, evo, kad dođem za 5 godina, vidjet ćete koliko će nas biti. Sjajno. Sjajno. Ti si, dakle, na čelu svog tima. Da. I sad ono što je interesantno gledalcima koji su iz IT-a, koji se bavaju programiranjem, jeste ta tranzicija između inženjera u nekog ko vodi tim, ko postaje lead. Šta je tebi bilo najizazovnije i šta je generalno karakteristično za taj prelaz? Koliko se opis posla zapravo menja? Da, ljudi slušaju kad si lead ili ono, kako se promeni ta struktura u timu. Kao on je sad šef, nećemo da ga zovemo na kafe, sastanak. Kaš, nije G, nego je Miroslav. Da, da. Prvo ovako, znači, u razvoju softvera postoji cijela ta jedna komponenta organizaciona, kako se ljudi uopšte organizuju i postaje evidentno da ne radi samo organizacija posle 3, 4, 5 ljudi. I taj posao je koristan, neko treba da ga obavi i potrebna je osoba koja je zanimljiv taj deo posla. Sad si rekao u šali šef, tako dalje. Kod nas nema takvog vibe-a uopšte i mislim da bi bio totalno kontraproduktivan. Tipa, ja želim da ljudi koji su u mom timu mi protivreče i da kad diskutujemo da imaju svoje mišljenje i da ništa ja ne namećem. Mislim, najgora stvar je... Znači, vi ste demokratski tim, nije diktatura, da kažem tako. Ne bih mogao da radi drugačije. Pa da, slažem se. Ne bih mogao da radi drugačije. Kao lead, kao neko ko upravlja timom na neki način, najgore što želite jeste da se svi slažu sa vama. To je najopasnije. Zato što ako vi imate neku ideju, vi je nešto predložite i svi se slože, vi onda morate budete u pravu. I onda je nenormalan pritisak. Ja onda bi morao svaku odluku koju donesem, moram da budem u pravu.
a ako se pola ljudi protivi, svako ima svoje mišljenje, onda je mnogo bolje. Onda znam da smo bar istražili malo tu odluku, istražili tu malu ideju, diskutovali i izabrali šta je nama najbolje. I meni je u interesu da mi izaberemo najbolju odluku, a ne odluku koja se meni sviđa. I to da se niko ne protivi, ja bi bio pod strašnim pritiskom, to bi bilo neizdrživo bukvalno. Jer jako je bitno kada tim, kako god postavite tim u startu, to se menja. Menjaju se tehnologije, menja se scenarija na kojima radimo, sve se menja i nemoguće je da lida jedna osoba isprati sve to. To je bukvalno neodrživo. I vi morate da kao lid da naučite da se osnijete na druge ljude i da njima verujete i da oni zapravo donose odluke. To je glavna stvar. Ako lid to ne shvati, bit će u velikom problemu. Ono će jako brzo se shvati da to ne može čovjek da zna i frontend i backend i veštačku inteligenciju, ne znam ja sad, 10 nekih aspekata, to je katastrofa. Da, morate funkcionišiti kao cjelina. Da, to je bukvalno, mora tako, ne postoji druga opcija. A kako se gradi to poverenje među članovima da, tima u vašem slučaju? Da, pogotovo sad na ovom remote radu. Vjerojatno moraš da imaš više da im veruješ ljudima da su dobri u svom poslu, da će da završite sve što treba na vrijeme. Pogotovo jer se tim stalno širi. Pa ovaj remote rad, mi smo imali sreće kao IT community, zato što mi možemo da pređemo na remote i inicijalno ljudima je čak bilo zanimljivo. Prvo je bio taj malo šok kako smo udjelali sad svi od kuće i ono sad mi je i dnevna soba i sve je to moje i onda sputa nešto i radim. I usput smo se osjećali super što smo mogli da mi pređemo neki bezbedni način rada. Vremenom se pokazuje da, barim kada pričam sa ljudima, da ljudima nedostaje ta socijalna komponenta, da nedostaje nam to što je tim tu, što možemo da popričamo s ljudima. Možeš sad još lakše. Prvo mi je delovalo, jako zanimljivo, inicijalno mi je delovalo da je sad još bolje, da sad ako hoću da pričam sa nekim, kliknem dugme i pričamo. Ali nije isto, ne bih znao da objasnim, ali kad pričam svaki dan sa osobom preko računara, kao da ga nisam video uopšte, nemam taj, nešto ima u socijalnoj interakciji, ovako što smo jedan do drugoga, nešto ima tu što nas puni i ispunjava energijom, a taj deo sada fali. Da, ja znam, ali ja znam dosta ljudi što prekidam, koji su bili kao nek probaju da nas vrate u kancelariju, kao štrajkoćemo, kao ja rekao, važi. Ja mislim da će sve kompanije da daju mogućnost. Neku vrstu fleksibilnosti, neku vrstu mogućnosti, ali mislim, verujem da će na kraju neki hibridni model da postoje, da će ljudi ipak da se nalaze uživo. Ja razumijem da je lakše fokusirati se, ako neko daje neki fokusiran posao, tipa pišem dokument ili ne znam nija šta, tad je lakše od kuće, to je kao da imam svoju kancelariju. Ali za sve drugo, za razumevanje šta se dešava okolo, za kontekst, za to pozitivnu energiju, mislim da je rad od kuće jako slaba za me. Da, ja slažem s tobom, nekako gledam naš tim i nekako crpiš energiju i kreativnost od drugih ljudi i kroz razgovor dolazite najbolje rješenja. I onda sad i mnogo ti je lakše da se s nekim porazgovaraš na pet do nekoj ideji nego da zakazujete taj Zoom ili neki drugi Microsoft Teams. Ja se, ako od vas, verovatno, znaš, odeš, pričaš s ljudima, ode ti mnogo više vremena. I meni je taj rad od kuće, za mene, meni nije prijao na duže staze, jer smatram da mi nekako ubija kreativnost kad sedim u kući i ne mogu da pričam s ljudima i da saznam neke nove stvari. Meni to lično, meni je bilo kontraproduktivno. Ne, verujem apsolutno da je subjektivno. Verujem da ima ljudi kojima prija donekle i meni prija ponekad. Ja sam siguran da kakav god bude opcija, ja ću koristiti da neke momente sprovodim radeći od kuće. Mislim da sam naučio sam kako se to radi i ima svoje benefite. Generalno da sad potpišem da ću uvijek radim od kuće, neću, ja lično neću sigurno. Bukvalno fali ta jedna glavna komponenta rada sa ljudima, ne radimo sa robotima i to mi fali i ne znam kako drugačije možemo da nadoknadimo. A na stranu to, taj rad od kuće ili hibridni model ili kako god ljudi da rade trenutno, šta je tebi kao nekom ko vodi tim najveći izazov? Šta mi je izazov danas ili šta mi je izazov bio od starta? Mislim da se to se menja. Da. Mogu bi da prođe malo ovako kroz istorijski da vidim. Bolje. Pošto se to non stop menja. Mnogo je zanimljivo koliko god dugo radio isti jedan posao kao lead i ne samo ja, i moje kolege koje su u istom poslu i onda pričamo često.
mnogo mi je zanimljivo što posao ovako na površini delo je isti. Delo je, imaš tim, vodiš tim, odrediš pravac, dogovoriš se s ljudima, pomogneš im u karijeri, tako dalje. I očekivao bi čovjek da smo već shvatili kako se to radi. Ali mahom svi dođu svaki po svakih 6 mjeseci i kažu mi sad sam napokon shvatio. I tako svaki 6 mjeseci. I svako od nas shvati nešto drugačije. I onda se ide malo u krug, nekad sam ja tu, ti si tamo i tako dalje. Kada sam počinio da budem lead i generalno stvari koje mislim da su teške ljudima da shvate kad postanu lead, jeste kako se zapravo delegira. Jer vi postanete obično lead iz neke inženjerske pozicije. Nemamo leadova koji su, ne znam, od starta postali lead. Obično očekujemo da lead je jako tehnička rola. Znači, vi kao lead učestvujete i u kvalitetu koda, gledanju, ponekad ono, i kodiranju i tako dalje, zavisi kako ko napravi svoju ulogu. Ali ima jedan moment u kome vi morate da se oslonite na druge i pravite proizvod kroz druge, mnogo više nego pre kao individualni inženjer. I šta se s vama desi? Vi uopšte ne razumete kako će da izgleda vaš dan. I onda kada je u nekoj raspodeli posla, vama je prosto neprijatno da vi ne uzmete jedan deo da vi radite. To je bukvalno svaki lead koji je postao lead, prvo to radi. Ima sad, ne znam, mi smo sad novi tim, ja sam sad postao lead, imamo 3 stvari, ja ću da uzem, ne znam, najtežu ili neku ću da uzem na sebe i sigurno ću da failujem. Zato što nije mi dan više isti. Moj dan će da bude fokusiran na različite stvari i ako stavim sebe na kritičnu putanju, ako se ne oslonim na druge ljude, ja ću pravim problem. I onda je prvi moment da vi zapravo krenete da verujete da sve kritične stvari date drugima, a do juče ste vi bili u inženjerskoj roli da ste navikli da tako ste zapravo možda i dobili poziciju tako što ste vi uzimali kritične komponente, pomagali timu i tako dalje. A sada to morate da delegirate i da se bavite nekim drugim stvarima. I onda osjećaj koji ljudi mahom razviju, a ja ga imam i dan danas, znači nisam ga prelazio evo 7 godina, ja svaki dan sebe pitam koliko ja sad, ili ja sad što se bavim ovim poslom, ne bavim se tehničkim poslom. Ja sad ne pratim tehnologije dovoljno. Nemam više kod u rukama, što se kaže, tako dalje. Koliko je to sad opasno? Ima neki osjećaj koji je jako čudan, kao da imate, ne znam, ima 2 broda koje plove jedan za drugim, jedan je inženjerski posao, drugi je menadžerski posao i oba ima beskonačno da se uči. Ja nekako plivam između, oni kreću se razdvajaju i sad moram za jednim da idem ili sam nigde. I onda osjećam se kao da nisam ni dobar lead, a nisam ni dobar inženjer i onda ljudi u osnovu baš upadnu u paniku. Ali kako se boriš s tim? Mnogo je teško. Mislim, prvo što morate da uradite jeste da naučite da verujete ljudima i da se oslanjate na ljude. Otvorilo mi je oči kada sam počeo da radim u ovom novom timu. Ja sam prešao u sad neku oblast veštačke inteligencije o kojoj sam ja znao ništa. Znao sam nešto se uči na fakultetu, što je suštinski ništa. Ja sam danas, mogu da pričam pričam svake nedelje sa ekspertima iz te oblasti i širom sveta i sad, nije da sad nešto doprinosim, ali razumem šta mi kažu, razumem s čemu se radi, razumem kako da to iskoristim i sve sam naučio radeći sa ljudima, sa mojim timom, u kom imam eksperte. I ja ih pitam i oni mi pomognu da razumem, objašnjavaju mi, jer kroz rad sa njima ja sam sada pismen u toj oblasti, nisam ekspert, ali sam pismen, znam da radim s tim ljudima. Tim je tu da pomogne, tim je tu da se na njih oslonite i da kroz sa njima učite zajedno. Ali ja lično nisam ekspert za veštačku inteligenciju i bez problema vodim tim koji se time bavi. Zato što sam navežbu kako da se na ljude oslanim. Da, ali mislim, dobra stvar što ti kad bi vodio tim, ne moraš da budeš ekspert u svemu, ali znaš, moraš da vodiš tim i da znaš osnove oko toga kako se postavljaju svi ti procesi i kao što si rekao, vjerojatno poverenje je bitno. Hteo da se vratimo, generalno, baš pričamo o timu, Milana je stavila ovde pitanje, koliko je ta vaša interna kultura bitna timu? I kažeš, kad imaš veliku kompaniju kao što je Microsoft, imaju vratno svoju kulturu, a vi imate te subkulture unutar tima, da, upravo gde su vama, ne znam, koje su vama bitne. Koliko su nam te stvari bitne, generalno, druženje ili networking u timu ili te stvari, kako se vi organizuje oko toga? Pa, kultura je jedna od najbitnijih aspekata kompanije koja želi da bude uspešna i ima nenormalan uticaj na kompaniju. Ako pogledate Microsoft u celosti, Microsoft je prošao i prolazi dalje kroz jednu transformaciju kulture koju
vodi novi CEO Satya, pre njega je bio Balmer, koji je imao drugačiju kulturu. I to je vrlo se strateški pristupa tome. Kultura cijelog Microsofta je tada bila prepoznata kao više kompetitivna međusobno nego, ne znam, koliko bi želeli, i onda su krenuli vrlo direktno da na to utiču, da kažu, e ljudi, sada nam je novi cilj da nam kultura bude ovakva. I sad je diktira, pošto je bila kompetitivna, onda je rekao, sad nam je nova misija da budemo van Microsoft, jedan Microsoft, što implicira želimo da svi sarađuju međusobno, ne želimo tu neku internu kompetitivnost. Mislim, ta kompetitivnost nije nužno bila samo loša, bilo je tu i dobrih stvari. Tipak, terati da napreduješ dalje. Da, probaju dva tima, probaju dva različita pristupa, koji pristup bude bolji, tu se ide napred, drugi tim ide nešto drugo. Mislim, ima to svoje, ima to svoje prednosti. Onda, MDCS u Beogradu, Microsoft Center u Beogradu, ima svoju specifičnu kulturu. Zato što smo mi remote team i to nosi svoje neke izazove. I nama je bilo potrebno da mi prilagodimo našu kulturu tome da budemo mi uspešni. Ja bih smeo da potpišem da smo mi tu kulturu kompetitivnosti mnogo ranije obrisali od cijele kompanije. Mi smo od starta bili mnogo više, kako da kažem, na istoj misiji, istom mestu, zato što je bilo nama neophodno. Mi kada smo počeli, ekspertiza nije bila u Beogradu. Mi smo morali da ekspertizu dovlačimo iz Amerike. Ti si skoro od početka, ne znam tačno kad je Microsoft Development Center osnovan u Beogradu. Ja nisam baš od početka. Microsoft Center je imao ovako dve neke oscilacije. Osnovan je valjda 2005. Evo kaže Irina. 2005. I onda je posle one krize došlo do one redukcije, smanjio se centar. Sad da ne ulazimo u detalje šta se sve desilo, ali centar je tada spao na mali broj ljudi i ja kada sam došao 2011. već nije bilo toliko strašno, bilo je možda 40-50 ljudi u centru, ali ni blizu nismo bili u stabilnoj situaciji kao danas. A glavni pokazatelj te stabilne situacije je gde je ekspertiza. Kada sam ja došao, bilo koji kompleksni problem, mi smo morali da sačekamo, radili smo dve smene, morali smo sačekamo da dođu kolege iz Redmonda, iz Sjetla, na posao, što je 9 sati kasnije, odnosno na nas, i onda da čekamo da nam oni nešto pomognu. Jednostavno, kod je toliko veliki, sistem je ultra komplikovan, nema tu ni intuicije, ni to morate pitati nekog koji je na tome radio. I onda je tako bilo godinama. Danas, vi možete za gotovo sve proizvode kojima se mi bavimo u centru naći eksperta u Beogradu. I to ne jednog, nego više eksperata. I vi za neke stvari Redmond sada mora sa nama da priča. Znači, mi imamo ekspertizu i mi znamo da završimo posao danas i to je bilo teško razviti i to donosi neku stabilnost. Da, mislim, 400 ljudi je zaista impozantna brojka u Beogradu, pogotovo i znamo da Microsoft zapošljava stvarno vrhunske programere, možemo da kažemo, jer kroz razgovor sa ljudima iz kompanije, to zaista bili super studenti, početnici, evo sad vode timove, nemaš ti baš u Beogradu toliki broj eksperata u jednoj kompaniji, a verujem, mi često pričamo sa drugim kompanijama i znamo neke, generalno kakva je situacija, plus znamo da ste zapošljavali tegođe od početka godine za nove timove i za nove projekte, tako da generalno, hajde da oko taj deo oko tima nekako zašto, kako ti znaš da je vaš tim dugoročno uspešan, kao što je Milana rekla, imate neke cilje, evo moramo da uradimo, ili smatraš da je to samo kad se vi duplirate i poslovi idu, šta tačno definiše uspeh nekog tima? Da li možemo što da definišemo ovaj uspešan tim, ovaj manje uspešan, ovaj izvanredan tim ili slično? Pa možemo, imamo metrike koje posmatramo interno unutar kompanije, šta znači uspešan tim. Prvo, jako se lako izmeri kakav impact, kakav uticaj i doprinos je imao tim generalno cijeloj kompaniji. Da li to što radimo koristi neko ili je to bilo nešto totalno bačeno? Šta je to što radimo? Evo, na primer, naš najveći tim u Microsoftu je Azure team, SQL data team se zove, i oni rade stvari koje su ultra bitne na svetskom planu. Microsoft SQL Database je baza podataka koju koriste
ne znam, sve kompanije, svi sektori na svijetu koje možete zamislite, ima neko ko koristi SQL server, e pa gomila ključnih komponenti taj servis se razvija u Beogradu. Znači, Beograd ne radi neke marginalne stvari, nego rade krucijalne, kritične komponente za taj servis i vrlo je jasno da je tim uspešan. To je jedna stvar, znači kako pravite uticaj na kompaniju i šta je to što vi radite. Imamo tim koji pravi mape, imamo tim koji pravi veštačku inteligenciju za Word, imamo moj tim koji hoće da napravi revoluciju u tome kako koristimo video, imamo tako dalje, imamo gomila timova. Znači, to je jedan deo šta zapravo tim radi, da li to ima smisla, da će to neko da koristi. Drugi aspekt koji je ortogonalan na to jeste da li ljudi imaju karijeru u timu. To je jako bitno. Uh-huh. Znači, da li ljudi kada prođu 5 godina u nekom timu, da li imaju ekvivalent znanja kao da su završili još jedan fakultet ili kao da, da li se osjeti tih 5 godina, da li je osoba posle toga izašla sa neuporedivo većim iskustvom. I sad, jedan deo toga se meri kroz, pričali smo u startu tim nivoima, uh-huh, tim principal, senior i tako dalje. To je jedno, to je vrlo lako pogledati, da li timovi zapravo napreduju i da li to, da li njihovo iskustvo vredno vremena. E sad, meni se čini kao netehničkom licu da Microsoft u Srbiji i tekako svojim projektima može da se plasira među recimo top 3, da kažemo, kompanije koje nude zanimljive projekte i što je najbitnije relevantne za ljude širom sveta, kao što si rekao. E sada, kad posmatramo kao neka istraživanja o tome što je seniorima, kao što si ti, ako si ti principal, zvaćemo te senior. Znači više od seniora. Više od seniora. Senior nad seniorima. Kad čitamo ta istraživanja, onda pokazuju najstariji. najstariji. Da. Da su najbitniji zanimljivost projekta, plata i tim. Microsoft apsolutno mislim da ima sve od ta tri navedena, ali mene zanima, kada o tebi lično govorimo, šta je tebi presudno, ako bi uopšte mogao da navedeš da, jednu iskren stvar kao presudno? Šta je meni najpresudnije? Mislim, ta tri su dosta precizna stvar, mislim, da nas ne plaćaju, ne bismo uradili. Da, da, da. Da. Znači, ali taj deo koji je najlakše ispuniti, platiti. A ova druga dva su dosta teška, da je dobar projekat, zanimljiv projekat. Šta znači to uopšte zanimljiv? To je individualno, svakom je nešto drugo zanimljivo. A i treće je tim, šta ljudi traže od svog okruženja. Što se tiče samog projekta, meni lično je bitno da je smisleno. Znači, bitno je da to što radim, znam zašto radimo, znam da ima neku poentu. Ne bih radio nešto što ćemo na kraju da stavimo u fioku posle 5 godina. Mislim, i koliko god da me plate, zato što imam jednom tih 5 godina, nemam više puta. Volio bi da to što radim, da vidim neki uticaj, vidim da ljudi probaju, vidim da je nekom popravilo dan. Tipa, ja stvarno verujem da ćemo kada završimo improvemente na video platformi, da će ljudi početi da koriste video u svakodnevnom poslu, da će im biti mnogo, mnogo lakše. Postoji sastanak koji traje sat vremena i vi morate da ga odslušate. Naša tehnologija će da vam pomogne da to odslušate u 5 minuta, zato što ću da vam izvuće vam, tehnologija će vam izvući šta su bitni aspekti, vi to pročitate, odjedno imate sat vremena života, ne morate da radite, sat vremena i prošetaj. To što ja radim će pomoći nekom da ima sat vremena života, meni je to vrhunski. Ne, znači to je, još, ajde se zadržimo o tome, pošto je bilo zanimljivo, znači to je prosto rečeno, neke stvari koji si mogao da čitaš sat vremena, tvoj tim dozvolja da poslušaš ili vidiš i da završiš ono da kažeš za kraće vrijeme, ako si dobro razumio, je li tako? Apsolutno, danas imamo eksploziju informacija. Sad kako smo krenuli da radimo od kuće, sve se imamo snimljene sastanke, ima dovoljno materijala da mogu ceo dan samo da gledam te materijale da ništa drugo ne radim i da budem premoren. Meni stigne na mail, evo desio se sastanak taj i taj i trajao je sat i po vremena. Ja ne znam šta se pričalo na sastanku. Ja moram da pogledam video, moram da, kako ja sad da gledam video, ali da ne traje sat i po vremena. Ja ako odgledam video sat i po vremena i meni treba pola sata pauze, posle ja sam izgubio četvrtinu dana. Mi hoćemo da to sažmemo u 5 minuta, da mi neko kaže, prvi deo pričalo se o tome i tome, drugi deo pričalo se o tome i tome, ovo su bili zaključci, ovo su bila pitanja, ovo su bile diskusije, i ja da izaberem, aha, ovaj deo je relevantan za mene, to ću da odgledam. I ja odjednom imam efekat, vrednost tog videa kao da sam ga odgledao, a potrošio sam 5 minuta.
Ja sam moram, meni je sad interesantno, pa moram čisto da mi... Slobodno sam. Pošto je, kako tačno on ti dobiješ video, jel ja biram koje hoću, da on je, jel ja biram lično ili na osnovu nekih mojih preferencija ili kao što je veštačka inteligencija dobijam neki sažeti video? Kako tačno znaš šta je meni bitno? Da li ja biram kao sam, kao ono, skipujem neki video ili slično, znaš, ili mi to neko na osnovu mojih stvari koje sam ranije slušao, gledao i on mi preporuči kao tih najbitnijih 5 minuta. Sjajno pitanje, možeš da uđeš da pričaš sa nama pa da smislimo. Istražujemo sve opcije. Mnogo je bitno da razumemo, da isprobamo šta će ljudima stvarno da pomogne, zato što je ovo je nov pristup i ne možemo mi da znamo tačno. Nekom će više da odgovara da ima mnogo više kontrole i da sam pokušava da ide kroz video, nekom će da odgovara da mu mi damo sažet sadržaj u odnosu na to. Svakako će mi da gledamo šta su tvoje interesovanja, šta su oblasti koje tebe zanimaju, šta je tebi relevantno, nećemo ti preporučiti video koji nema veze s tom, ali taj deo je rešen problem, to znamo da radimo, ali ovaj deo kako da sam sistem razume šta se zapravo pričalo u videu, to je ultra komplikovano. U meni djelo je kao na ispitu, kao ispit ima hedu strana, skripta ima 50, jeste, kad bi još 50 skratio. Kad bi ti neko dao podvučeno, to je ideja. To je to. Ja ću ti podvučen šta je bitno, ti pročitaj, imaćeš i barem vidi koji pasus treba da pročitaš. Da, i na kraju mi kaže ispred profesori, kada mi profesor kaže kolega, izgleda si čitali skriptu, a ne knjigu. Tako da, ali mislim da je dosta je zanimljivo. Kod nas su svi čitali skriptu, tako da neće da provali. Čekaj, ti si ETF završio. Da. Aha, da. Ovo, i sad shvatam da u sve moje sledeće pitanje je potpuno irelevantno, zato što je glasilo šta radi jedan inženjer ako mu projekat dosadi, ali sad shvatam da generalno ne može da ti dosadi. Jedva čekam da dobijemo neki projekat ili smislimo neki nešto što će svi da kažu, a pa ovo znamo kako se radi, ovo je zicer, samo ćemo da odradimo i kao dosadno, nemoj tako više. Jedva čekam da se to desi. Evo, video sam 50 projekata, nisam ih sve ja radio, nisam još naišao na projekat koji je to dosadan, lak. To je nemoguće. Mi smo majstori da napravimo probleme, da nešto jednostavno uradimo tako da je teško. Ali tim ima širok spektar ljudi u različitim stageima karijere. Imamo ljude koji su tek došli, koji su sa fakulteta. Imamo ljude koji imaju to 10 i 15 godina iskustva, da, mislim, 20. Saradnja s fakultetima i praksa je dosta bitne. To smo i prethodnik isto praksa je naučili, da. Ultra bitna. Ja volim da kažem studentima kad dođu na praksu, prvo popričam sa njima i kažem im ovakvih 3 meseca nećeš nikad u životu više imati. Zato što praksa, kako izgleda praksa? U mom timu, da. Da, u mom timu. Mi sednemo i izmišljamo ideje, imamo gomilu ideja koje bismo baš volili da radimo zato što su cool, ali nemamo vremena, ne radimo cool stvari, radimo najbitnije stvari, ali nekad nisu iste, nekad najbitnija stvar i cool stvar nije isto. Recimo, to je sad deo koji je čist profesionalizam. Imamo 50% posla koji mora da se odradi. Dok kao u svakom poslu. Svaki posao moraš da radiš. Ima delova koje jednostavno mora da se uradi. Nemamo sad diskusije da li sam inspirisan da, ne znam, pročitam neke logove. Mislim, moram da pročitam, ne, jednostavno mora. Ali inter ne mora. Da. Mi smislimo, u toku godine smišljamo ideje, što duđe to bolje. Smišljamo ideje i onda ih damo internu. I recimo, ti imaš sad neku super ideju i kažeš, ja bih baš volila da radim, da napravim ne znam šta je, i jasno ti je da nemamo vremena da se time bavimo, ali možeš da mentoruješ interna, možeš sa internom to da praviš. I dođe intern i onda intern radi na nekom najcool projektu. Interni su nam tradicionalno sjajni. Mislim da ih ultra motiviše to atmosfera u timu, jer vi dolazite sa fakulteta bez nekih očekivanja, zamišljate, ne znam, iskreno ne znam šta zamišljate, dođete i onda vam bude... Ne uzimate često sa fona ljude, nego uzimate sa neke druge fakultete onda. Uzimamo i sa fona, ne bih sad ulazio u razlike, ko sa kojim dolazi očekivanjima, ali ljudi kada dođu jako brzo budu prijatno iznenađeni i super motivisani i onda su nam rezultati interna neverovatni. Ja neko neću zaboraviti jedan od naših prvih interna, koliko je to bilo vrhunski, čovjek je došao i ja sam imao ideju i rekao sam mu, slušaj šta hoću. Hoćemo da napravimo da ja izađem na scenu, me snima kamera, ja hoću da izađem na scenu i onda hoću da nestanem u videu, live,
i hoću da me zameni animirani objekat. Hoću da ja se pojavim kao objekat neki animirani, da objekat radi sve što ja radim. I intern je bio, jao, super, super, kako to da uradim? Ja sam rekao, pojma nemam. Aha. Pa to možete, može se uraditi. Rekao, pa evo ovako, evo, evo, imamo, evo imamo ovu tehnologiju koja zna da me izbriše iz videa, jeste spora, ne radi u realnom vremenu, ali može, znači, teoretski izvodljivo. Šljaka. Šljaka. Imamo, imamo ovu drugu tehnologiju koja, koja može da detektuje moje pokrete, imamo treću koja render, koja pravi sad neki objekat, to rade video igrice, znači video igrice prave te objekte, znači teorije... Može, da. Može, sad u mojoj glavi, ono, proste tri neke se spoje tačke i to može. Taj projekat je bio ultra težak za intern, pretežak, znači ne, red veličine više nego što bi trebao da, dati internu, ali eto, dao sam. I posle mesec dana dolazi dečko, zakazuje sastanak i ulazim ovako na sastanak, taj intern, i sad nam pokazuje, pokazuje gomilu nekih brojeva i govori, i sad on dokazuje matematički da je to nemoguće, da to ne može da uradi. Zato što jedan kompjuter nema dovoljno snage, uopšte, teoretski, ne može se to da izračuna. To je nemoguće na jednoj mašini uraditi u realnom vremenu. I on sad to pokazuje, dečko, vidim da je nešto bio pod stresom, i on rekao, po dobro, okej, ne može, šta ta, po dobro, šta može, mislim, ajde uradi neki deo, bar, bar da nestane, nemam pojma. Totalno bez stresa, mislim, jer stvarno to je internship. Mislim da je dečko imao neko očekivanje sad to da bude problem što ne može, i kad je shvatio da je totalno okej, da je stvarno eksperiment, onda je došao sa nekom ultra ludom idejom. On će da napravi da se taj, to procesiranje radi na dva kompjutera. I oni će da se sinhronizuju i jedan deo posla će da uradi jedan kompjuter, drugi deo posla drugi kompjuter. I on to nama prezentuje. Ja gledam i kažem, pa to nema teoretske šanse napraviš. To je sad, znači ovo prvo je bilo nemoguće, ovo je nemoguće, na kvalu, ovo je potpuno nemoguće. Rekao, ti to nemaš šanse da napraviš. On, šta ne mogu, sad ću da, ajde napravi. I napravio. I napravio i radilo. I kad je to već sad već stvarno tehnologija radi i stvarno na dva kompjutera i stvarno, znači kad imate jedan posao i da ga uradi jedna mašina, a ako dve mašine uspiju da urade za isto vreme, to je nenormalan uspeh. Paralelizacija posla je nenormalno komplikovana, to je nauka. Znači, to uopšte nije jednostavno. Mi smo jednom slavili kad je tipa tri kompjutera su radila isto ko jedan, mi smo bili sjajno, pošto možda napravimo šest da rade ko jedan i po, mislim, to je bilo. Da. I onda smo, izašao sam na scenu za vreme našeg jednog internog događaja i uživo sam pokazao taj demo, kako sam nestao sam i postao sam neki zec veliki, to je sad bilo, to David Copperfield moment. Vrhunski moment, pokazat ću vam video, imam, imam snimak. Stvarno je neverovatno kako to dečko napravio, ali moment je on je doneo dva kompjutera na scenu i sad je scena ovako mala neka naša interna i sad sede tu dva kompjutera i monitor i priča kolega pre mene, ja izlazim na scenu za tri minuta bukvalno i dolazim ovako kod njega, čučnem iza kod njega i kažem, aj si spreman, i on kaže, e imamo neki bug, i čovek kodira tri minuta pre, i on nešto, i rekao, da li si normalno, kako možeš sad da pišu, ne, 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 ovo će sad radi sigurno, ovo je kao laganica, i on sad nešto ispravlja tu, to je, to je najgore što možete da uraditi, to nema šanse. Da, ali to su te stvari koje ti u stvari, takvi projekti, takvi, ne kažem izazovi, takvi ono, cool stvari te već dodatno za tim. Jeste, i to je ono što stvara kulturu, i zato što je, ono, takvi, znači, ono, kao što tu si već 10 godina, da nemaš, verovatno bi ti bilo drugačije, možda ono, ono, znači, ono, imaš tako dobar tim oko sebe i tako te zanimljive stvari koje probate, koje su vama zanimljive, ono, dopadljive, zanimljive, to ono što te, kao što smo, što Milana Pita rekla, od ove tri stavke koje ljudi već imam sve njerističu da je bitno, to je taj tim. I projekti na kojim radiš. Da, tim i kultura. Mislim, recimo, ja kako volim da vodim svoje timove, jeste kroz kulturu. Znači, jako veliki uticaj na to kako se ljudi osjećaju u timu je kako vi kulturu podesite. I ja sam sad prošao kroz tu još jednu promenu karijeri, da sam od lida tima postao lid više timova. I sada imam različite timove koje vode različite ljudi i sad oni sad su u mojoj organizaciji i najljubomorniji sam bio na to što moram sad da im delegiram kulturu koju ja volim. Lakše mi je bilo pre da delegiram kod nego sad što da delegiram kulturu. I sad ja tu kulturu objašnjavam kroz neka 3-4 jednostavna koncepta. Jedan je poverenje. Jako je bitno da ljudi u timu veruju jedni drugima i da veruju u dobre namere jednim drugima. To ima nenormalne različite efekte.
ako ljudi veruju jednim drugima, onda mogu da budu transparentni. Onda je jako jednostavno da izađem i da kažem ja sam pogrešio ABCD. Ja sam ovo radio, ovo mi ne ide, ovdje imam problem i da imam puno poverenje da drugi ljudi hoće da mi pomognu, a ne da love moje greške. I kada drugi dođu da mi daju feedback, kada mi kažu e, ovo nisi dobro radio, ovdje je bilo problem, ja razumem da iz dobre namere. Ja razumem da nije, ja verujem da ti hoćeš stvarno meni da pomogneš. Ne mislim da hoćeš sad da dokažeš kako si ti bolji ili bilo šta. To jednostavno dolazi iz poverenja. Bez poverenja nema te transparentnosti, nema mogućnosti da tim funkcioniše skladno. Meni je vrhunski što ljudi u timu pomažu jedni drugima. Što dođu i kažu, ovo ti ne ide, evo šta ti ja predlažem. I obrnuto dođu i ljudi traže pomoć. Jedno je to poverenje. Drugo je inkluzivnost. E sad, mnogo se priča o toj inkluzivnosti na najrazličitije načine. Ja imam tu vrlo jednostavno objašnjenje šta ja smatram da je inkluzivnost. Inkluzivnost kaže da ne očekujemo da se svaki pojedinac prilagođava timu, nego da timska kultura bude takva da se svaki pojedinac osjeća dobro u timu. Meni je cilj da kogoda je osoba u timu, da ima svoj prostor i da osobi bude lako da kontributuje timu. Mislim da neki tradicionalno shvatanje je da treba da budeš ekstravertan da bi ti mogao da budeš uspešan, da se izboriš za svoj prostor, da ti nešto kažeš na sastanku. Mislim da je to pogrešno. Treba da bude sastanak takav da je ti kao introvertan, ti je lako da pričaš. Da. Ako ne radiš, ako aktivno ne uključuješ ljude, vjerojatno ih pasivno isključuješ. Da, jer neki ti kao ljudi koji su introverti nemaju po defaultu da se sami uključe i da vode konverzaciju, nego nekad moraš i njih da uključiš na neke načine, lagali kroz neki posticaj ili kroz neki projekat ili privatno pričaš s njima, apsolutno razumeš šta si ti tu da kažeš. A ja bih sad, ako je vama naravno okej, prebacila ponovo priču na ono moje istraživanja. Kada slušamo ovo ovako, to sve deluje super zanimljivo i meni se čini onda da neko ko je pogotovo dobar u tom što radi, da rizikuje da veći deo dana misli o tom poslu upravo zato što je toliko zanimljivo. E sada tu ponovo dolazimo do tog nekog work-life balansa. Kako se on postiže kad imaš toliko zanimljive projekte i kako to ono izgleda u tvom slučaju? Šta voliš da radiš na kraju krajeva u slobodno vrijeme? Da, work-life balance je klasična priča i ja mislim ultra komplikovana priča. Mislim da work-life balance moramo aktivno da se posvetimo i da stavimo cilj vrlo jasno da želimo da ljudi imaju kvalitetan work-life balance. Zato što mi hoćemo da tim bude dugoročno tu. Mi hoćemo da ljudi mogu da imaju karijeru. Ja želim da se svako osjeća kao da ovo može da radi do kraja karijere, da će da mu bude super. Mislim, čemu taj posao kad ja nemam ništa van posla? Ako ja ne mogu da stignem da odem s prijateljima da se vidim ili sa porodicom, čemu onda nema baš gubi poentu. Naravno, postoje momenti kada je kriza, kada moramo nešto popravimo ili neki ultra deadline, ali to mora da bude jako, jako retko. Evo ja mogu da kažem da smo mi u Microsoftu ulagali jako puno u taj aspekt i evo, subotom nedeljom nema nikog, niko ne radi, noću ljudi ne rade. Ali mnogo je komplikovanije nego što izgleda, zato što ima sad tu to deadline je tu i vi kao individualni kontributor, kao developer, vi osjećate pritisak i jedan pritisak stvara deadline, stvara menadžer, ceo management stvara plan, drugi deo pritiska stvaraju kolege, stvaraju peerovi i obe stvari moraju da se vrlo aktivno menadžuju. Vi kao lead, to je bukvalno vaš opis posla. Ja kao lead, ja kao menadžer, ja znam koji deadline je stvarno bitan, koji deadline može da se pomeri. Ja moram da vidim kada ljudi će izgoreti na poslu i pokušam onda da nađem. Ja imam veći dijapazon opcija, to je mi opis posla, nego developer. Ja mogu da iskomuniciram drugačiji deadline, da vidim da je problem, da vidim da li je to stvarno bitno, da dodam ljude, smanjim scope, obim projekta i tako dalje. Ali je mnogo komplikovano. Naprimjer, ne odgovara svim ljudima isto radno vreme. Ja nekad imam sastanke uveče i onda dođem kasnije na posao. Moram da imam sastanak uveče u 8, to je retko, ali nekad moram, zato što mi treba neka osoba iz Redmonda.
I onda mi se desi da dođem u 8, završim sastanak do pola 9 i pošaljem par mailova. Svi, da, dešava se to svima, svi da. Svi vide da sam ja poslao par mailova pola 9, niko ne vidi da sam došao u 1. Da. I onda osjećaju pritisak. I onda pravim pritisak. Ja kao lead, ja kao menadžer pravim još veći pritisak. I onda mi neko odgovori. Ja mnogo puta odgovorim i kažem ljudima koji su tu i 10 godina, ako sam ti poslao mail u 10 uveče, odgovori sutra. Meni je tad bilo lakše da počnem da ne zaboravim, ali, ali to pravi pritisak. Moramo priznati da je to pravi pritisak. Ja znam, jako je zanimljivo, jedan od lidera u kompaniji koji je tu 30 godina ima u potpisu svog maila. Znači svaki mail koji pošalje u potpisu ima ja imam čudno radno vreme, meni odgovara da radim par sati noću, a ako stigne od mene, ako ti stigne mail od mene, nemoj da odgovoriš. Ne očekujem da mi odgovori. Znači paragraf je napisao čovek da se posveti tom problemu, da ne pravi pritisak. S druge strane, ja sam jednom jednom sam vodio tim, imali smo veliki pritisak, posle sam osnovao drugi tim, namerno sam se sad trudio, znajući da taj problem postoji, da smanjujem taj pritisak. I onda sam bukvalno ljude terao da idu kući. I dok mi nisu jednom rekli ostavi nas na miru. ja isto konstantno šaljem, tako dođem kući, nešto radim, nemam sad nešto fleksibilno da moram od 9 do 5, isto šaljem mailove, pa nekad i kasno, ali viš, iskreno nikad nisam razmišljao i sad kad si mi rekao, stvarno razmišljam kao da, ali znaš, verovatno kad neko vidi da sam ja poslao mail u 10-11, kao, a zašto mi pošalješ u 10-11 mail, a kad sam isto mogu da pošaljem ujutru, ali da odemo doručkujem ujutru, da odemo trening, da radim još neke stvari. Tako da, hajde, pošto smo da negde došli do kraja emisije, da nam kažeš neko ono čudno pitanje, gde vidiš sebe za 5 godina? Šalim se. Najobraženije pitanje. Znam tačno da je vidim sebe za 5 godina. Da čujemo. To je zato što to je jako bitno. Jedan od delova mog posla je da napravim alijansu sa svakom osobom u ovom timu. Znači, nije ja sam lead, ja tebi kažem šta radiš, ti to reći. Nije to. Nego ti i ja imamo jasnu alijansu. Ti i ja smo saveznici, imamo savezništvo. I ja razumem, ja tebi objašnjavam šta kompaniji treba, ti objašnjam šta tebi treba od kompanije. I ti dođeš sa, ovo je moj career plan, ovo ja želim da postignem i moj posao je da ti pomognem. Moj posao je da ti ja objasnim kako i da ti napravim takvu vrstu posla koja će tebe da pomogne da dođeš do tamo. I pošto ja to se trudim da tražimo ljudi da razmisle na taj način, da razmisle šta im treba od mene. Ja sam servis ljudima. Ja isto zahtevam od ljudima kojima ja reportujem. Znači ja imam trenutno moj šef, moj lead u Redmondu i ja to radim vrlo eksplicitno. Ja dođem i kažem moj plan u karijeri je ovo. Ja hoću ovo za 5 godina. Tvoj posao jeste da pomogneš mi da se razvijam u tom smeru. Moj posao je da odradim sve što nam treba, ali tvoj posao je da razmišljaš o tome. I to je vrlo, ja sam vrlo eksplicitan oko toga. Ja sam već par godina pišem, mi imamo nešto što zovemo Connect. To je pismeni ugovor, mislim, ugovor nekako. Zapisana konverzacija između osobe i njenog lida. Znači, pisani trag, čemu smo pričali, šta nam je career plan. Ja sam u mom career planu već godinama pišem, ja hoću da umjesto da vodim jedan tim, hoću da vodim više timova i hoću da vodim multidisciplinarni tim, jer to ne znam da radim, to me zanima i želim da vodim različite aspekte projekta, proizvoda. Želim da razumem marketing, želim da razumem biznis stranu, želim da razumem dizajn, customer, sve me to zanima, engineering sad razumem, sad želim sve ovo da radim. I kao efekat toga, imate to eksplicitno zapisano, ljudima uđe u glavu i ljudi zapamte to, ja zapamtim i moj šef zapamti i onda nije sad ono mic po mic, kada dođe pitanje za neki mali korak levo ili desno, vratno izaberemo levo ako je to više ka mom cilju. Znači, to je moj cilj i kompanija reaguje na to. Ja sam, evo ove godine, dobio sam multidisciplinarni tim i sad se to dešava, idemo korak o tome. Nemam još uvijek ceo proizvod, ali recimo na pola puta sam već stigao, samo zato što sam eksplicitno rekao šta ja želim.
Da, to je sjajno. To ima smisla. Da, ima smisla, da, ima dosta smisla. Nikad nisam razmišljao o tome kao da ti je dosta koraka zacrtano, ali se sećaju se čitajući neka ono istraživanja Harvard Business Review i slično, da su ljudi koji su prilike znali šta hoće, pre nego su prišli fakt čime se bave za 5 do 10 godina, su stvarno bili na tom putu kada da budu to za 5 do 10 godina. Ja sam siguran da taj put ne mogu da objasnim sad. Da me neko pita kako će dođeš do tamo, nisam siguran. Ali će od danas, narednih 5 godina, ću da donesem 1000 nekih odluka. Od tih 1000, ako znam šta mi je cilj, ja ću neke da izaberem više ka tamo i na kraju kad se sve to sabere, svaka po 1%, ja ću biti više ka tamo. Ali ako ne znam, ima postavica, ko ne zna u koju luku plovi, nijedan vetar nije povoljen. Da, dosta pametno. Milena, imaš što ti da kažeš? Da, nepoznati autor. Padio bi se do latinska neka postavica. Verovatno, da. Pa ja ne, iskreno nemam šta da dodam, meni to zvuči sjajno, deluje mi jako promišljeno, tako da možda i ja napišem sad neki career plan. Da, nažalost, ovo je to ja da čitam, čisto da hvala ti puno. Nima ćemo zapisanu konverzaciju, da premio verziju neki drugi. Miroslave, hvala ti puno na gostovanju, ja sam zaista uživao u razgovoru, nadam se da su i slušalaci i gledalaci uživali, ja vas pozivam da zapratite Netokraciju, da zapratite Microsoft Development Center također na društvenim mrežama i na LinkedInu i svim profilima, da pratite otvorene oglase za poziciju u vašoj firmi, možda ti se pridruže neko od kolega, također još jednom vas pozivam da zapratite Netokraciju na YouTube-u, da nas slušate na Spotify, Deezer, Apple Podcast, Google Podcastu i svim drugim streaming platformama i gledamo se u nekim narednim epizodama. Hvala vam puno na pozivu, zapratite i mene na, ne znam, na LinkedInu pa mi pišite šta vam... Ako imaš neke druge društvene mreže koje želiš da izreklamiraš ovim putem, mogu slobodno te zapratiti. Stavit ćemo link ne u opisu. Stavit ćemo ti LinkedIn 100% u opisu, u opisu YouTube-a pa ćemo da vidimo. Neko pa ćemo zapratiti, dajte mi neki komentar na sve što sam danas pričao. Još jednom, vidimo se, pozdrav. Hvala, prijetno. Ćao, hvala vam što ste ostali s nama do kraja. Prethodne epizode možete pogledati dole.